Pa mislim da žena treba da bude starija od muškarca zato što je žena gen život. Ja sam Ivona Milovanović, dolazim iz Jagodine, imam 25 godina. Završila sam visoku školu za farmaceut. Radila sam kao hostesa u turističkoj agenciji koja radi na relaciji Srbija-Švajcarska. Radila sam kao promoter u mnogim dnevnim promocijama. Rad kao instruktor plivanja. Trenutno uživam u životu jer sam tako u mogućnosti. Mene i moje dve sestre izdržavaju baka i deka, kao i tata je estradni umetnik koji živi u inostranstvu u Australiji 10 godina. Najgore što sam čula o sebi jeste da sam sponzoruša zbog dobrog auta koji vozim, zbog plave, zbog nakita koji moj baku i deku ne košta skupo, dobrih krpica koje samo umem da odaberem, možda zbog usana, ali mislim da je to nešto što je najmanje koštalo. Ne verujem da sponzoruše mogu da budu devojke koji volim muškarce, baš kao što je moj dečko. Imam dugu, stabilnu vezu. Najprovokativnije što sam uradila za svog muškarca jeste to sled napornog dana na poslu dočekala kući u kaputu. Samo u kaputu. Halteri, cipele, parfem. Za sebe mislim da možda nisam toliko lepa koliko sam harizmatična, ljudi kažu. Ljubav ili veliki brat? Pa, veliki brat. Ali ovo, Đorđe, volim te. Mislim da će boravak u kući da mi pomogne u mojoj karijeri, jer sebe vidim na javnoj studio. Da li se čujemo, dragi učesnici Velikog brata? Ovo je jutro sa Ivonom Milovanović. Sa svojim odabirom bila je potpuno jasna ljubav ili veliki brat. Stiže nam Ivo. Svebi, ništa nije ne kredi, talema bedi. Ona je dupa ponača, kolača, bi non stop narko luke. Pravo je dobra, mada nekad kad smo skupa znali bit koga. Recimo kad izlazimo oče samo mrlje. Mogu ja jedan kišobran da mi Ivona ne pokisne, vratit ću ti odmah. Pozdrav! Krijemo od kišice, tako, kako si? U totalnom sam šoku, veruj mi. Jako lijepo izgleda. Hvala takođe. Hvala ti. To je bio dečko, ne mogu da verujem da je došao, veruj mi. Pa znaš šta, ne možemo ni mi. Šta kaže na tvoju odluku Big Brother ili ljubav? Jedno ne isključuje drugo možda? Ne isključuje drugo. Dečko je bilo mnogo ljut i prije nego što sam ja krenula rekao je da će nas popaliti sve ako budemo ušli u kuću. Ma to oni samo tako kažu, onda dođu s cvijećem. Di si, mahni nam da te vidimo. Jel te ljute ti komentari kad ljudi misle da se sponzoruše jer imaš sama svoj dobar auto? Da, ljute me, ali ne razmišljam nešto često o tome. Jednostavno želim da me ljudi upoznaju, da me vide onako kako jesam. Zapravo je grozno kakve predrasude ljudi imaju, ali dobro. Sad ću morat malo bez kišobrana ti donese i odaberi jedan ključ, a nemaš previše izbora. 2, 12 i 14. 2. To je sretan broj. Nije, ali eto, najprivlačniji. U dvoje je ljepše. Ivona, onda možeš u kuću Velikog brata. Izvoli. Ajmo Ivona, požuri, kiša pada. Odneće nas poplava, čoveče. Požuri, eto, došla žena i odmah Ćao, kako si? Dobro, baš sam u šoku. U šoku? Ne mogu da verujem da su svi došli da me vide. Mislim da neće doći niko. Stvarno, jednu stvar, reci mi vrlo važnu stvar. Malo pre si rekla da je vrlo važno da žena bude starija od muškarca. Znači, da li je starija žena ili jaje? Starija je žena. Starija je žena, nego dači ključ broj 2, ja ti želim mnogo sreće, treba će ti kuća već puna, očekujte svi, uživaj, vidjet ćemo na koje ćeš...
100% žena. Je tako? Žena. Znala sam, brate, da neko ulazi, mora je ući, to je to. Di si? Kako se jedva čeka, se pozna. Ćao, Ja sam Ivona, Stefani, drago mi je. Ćao, To je to, evo nas više. Drago mi je. Ćao, ja sam Ivona, drago mi je. Drago mi je. Ivona, drago mi je. Ćao, Ivona, drago mi je. Kako te zoveš? Ne sam rekao, lakše se Ajde, sve je tu za... Odakle dolaziš? Ja sam iz Jagodine. Gdje je to ovdje negdje? Od Beograda jedno 130 km. Meni, šta tam nije, se smije. Stvarno? Eto, pa ti znaš gdje je Jagodina. Pa znam i Jagodinčani. Skroz sam u šoku, ne mogu da verujem. Mene dečko uopšte nije podržavao da ja uđem ovdje. Ne te I onda sad podržavao? Nije. I sad, eto, kad sam me sad Šta čekao... ovo, čekaj, šta je ovo? Pa, vjerojatno neka slika. Da vidimo. A, naša slika, znam. To je dečko. Ovo nas nalazi u kući, ali je li ovo bilo iznenađenje? Ovo je Đorđe i Ivonin dečko. Je li ovo bilo iznenađenje? Znao? Jeste, nije znao, jer nisam me podržavao u početku, ali sad je sve... Znači, pustio si je da krene u kuću, se ljutiš i onda si došao tu. Da. Je to zapravo bio cijeli plan od početka? Jeste. Svaka čast. Može jedan pljesak za Đorđa. Muškar koji je izdržao kuću velikog brata. Nadam se da hoćeš. Čega se plašiš eventualno u Big Brother kuću? Ne plaćam se ničeg, verujem u spot. A to je lijepo za čut, mogu ti reći. Ljubavi nadjačaju u Big Brother kuću. Odlično. Hvala ti, Đorđe, puno. A mi već smo i zaboravila čak di idemo. Mislim da ćemo malo pogledati kako je to jučer sve izgledalo. Mislim, pratili ste s nama, ne? Ulazak stanara u kuću. Međutim, kako to sve izgleda iz vizure obitelji Vasić? Malo ipak drugačije. Pogledajmo.